Studenti četvrte godine ekologije Prirodno-matematičkog fakulteta u Kragujevcu danas su posetili rudarski basen Kolubara. Oni su obišli rasadnik preduzeća Kolubara usluge, Vidikovac polja D i E, laboratoriju u preradi, te Vidikovac kopa Tamnava zapadno polje. Mnogo toga studentima pružimo u okviru učionice i laboratorija, ali pravi utisak i prave činjenice mogu da dobiju tek na terenima. Odabrali smo kao jedno od mesta gde studenti mogu na licu mesta da se upoznaju sa svim posledicama delovanja po životnu sredinu, ali i sa svim onim mogućnostima da se ti problemi posle toga prevaziđu putem revitalizacije i rekultivacije. Ovde nam je jako interesantno jer smo svesni toga da je privredni razvoj jedne zemlje ne može bez energetskih resursa da se razvija, ali da su posledice po životnu sredinu izuzetno velike i negativne. Svesni smo i toga da je ovo jedan od najvećih površinskih kopova u Evropi, koji je dosta toga izmenio u odnosu na prirodne i početne uslove. I zato smo doveli studente da vide kako to izgleda, kako izgleda proces i dobijanja tih resursa, odnosno iskop uglja, ali kakve sve to posledice ima na životnu sredinu, ogoljavanje, uklanjanje vegetacije, narušavanje svih prirodnih tokova i podzemnih i površinskih voda i kakve sve to može da ima teške posledice kada je u pitanju erozija. Ali s druge strane, želi smo i da pokažemo studentima da postoje različite mogućnosti, tehnike i metode da se te negativne posljedice koliko toliko ublaže i vrate u koliko toliko prividno prirodno stanje. Kako kaže profesor Ostojić, studenti su najviše interesovanja pokazali za proces rekultivacije zemljišta, a iskazali su i želju da jednoga dana svoj posao obavljaju upravo u jednom od sektora ovog energetskog giganta. Moram da kažem da smo do sada učili o površinskim kopovima, ali do sada nikad nismo bili na kopu, ovo nam je prvi put, tako da zaista smo oduševljeni površinom pre svega. Prvo smo bili u rasadniku, tako da meni se zaista sviđa kako oni funkcionišu, kako rade, zato što zaista je fascinantno da na jednom jalovištu može da se pojavi ponovo vegetacija i da uopšte se ne primećuje da je tu nekada bio kop. Mi smo čistači prirode, naše je da se potrudimo da je zaštitimo i da nađemo neki interes koji bi mogao da bude ekonomičan prosto za sve one koji se brinu u tom nekom delu, tako da to može da bude više to neko već polje održivog razvoja, ali mislim da to je jako značajno, zato što sigurno postoje neke alternative u kojima može dovoljno da se zaradi, a da se na taj način opet zaštiti priroda, jer štićenje je mnogo bolja alternativa nego da se nešto sanira kasnije. Ali mi je to neko moje mišljenje. A sama ekologija, kažem, dosta se pogrešno koristi taj termin, svuda se lepi to eko, a koliko je zaista sve to ekološki, to je veliko pitanje. Sa kakvim utiscima se iz Kolubare vraćate u Kragujevac ti i tvoje kolege, s obzirom da evo videli ste bukvalno dva različita sveta na otprilike nekoliko kilometara, Baroševac i Zelenilo, i ovde nešto sasvim drugo, kao što si rekla na početku. Pa ja ću prvo morati malo da saniram utiske, zato što mi je nekako baš sve veliki utisak čitavog prostranstva. Previše mi je nekako, ne znam, teško kad pomislim da li će uopšte ova priroda ikada se regeneriše, ali opet videći onaj rasadnik, deluje mi da ono stvarno priroda bukvalno će uvek da se izbori, da pobedi i da se vrati u neku normalu. U poseti Kolubari danas su bila i dva studenta iz Nemačke koja su na razmeni. U izjavi za televiziju kažu da su došli kako bi upoznali Srbiju te stekli nova prijateljstva i iskustva. Yeah, I came here to see different places of Europe, of the world, and to meet new people and to see Balkan. And yeah, I like it so far. People are really friendly and welcoming and helping a lot. Nemci dodaju i kako su oduševljeni prelepim pejzažima koji se mogu videti u Srbiji, te da će poneti najlepše utiske o našim planinama. Radomir Kostić, Pruga TV.